Halo, dobar dan, da li je to prodavnica kozmetike? Aha. Ja sam prošle nedelje kod vas kupio kremu za samopotamljivanje i sad se nekako čudno osjećam. Aha, i sad, je li vam izbilo neka alergija? Ne, nisam je ja stavljao na kožu. Nego? Na zub. Na zub kremu za samopotamljivanje. Sad ću da vam objasnim. Ja sam rekao mom učitelju da sam pokvario zub i da ne mogu u školu. Dobro. Ali on je hteo da mi vidi taj zub, pa sam ja kupio kremu za samopotamljivanje da mi od nje potamni zub. Ali on nije potamneo. Pa ne može zub da potamne sa kremom za samopotamljivanje. A zašto se onda tako zove? Pa to je samo za telo, za kožu, a nije za zub. A kako može koža da potamni, a zub ne može? Pa zub je... to vam je kost, mislim, a nije koža. Meni je baba rekla da bele stvari lakše potamne nego... Ali zub je zub, nije koža, a to je namenjeno za kožu, a nije za zub. A da li ja mogu da se razbolim od ove kreme? Pa nemoj više da je stavljaš i valjda se nećeš razboleti. Možda je problem u tome kako sam ga ja nanosio na zub. Pa jesi gutao to? Nisam, ja sam stavljao na četkicu za zube. Pa dobro, onda nećeš ništa. I tako sam pravo. Tako ti se ništa neće desiti i nemoj više da pereš, to ti je za kožu, za samopotamljivanje, da se dobije bronzani ten. A da li ja mogu da vratim ovu kremu i da uzmem nešto od čega će zub da mi potamni? Pa nemamo ništa za takvu vrstu. Jeste vi nešto koristili? Nisam se toga setila. A šta mislite da odem u solarijum da sunčam samo taj zub? Ne može ni od toga. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.